Od kada je svega na ovaj GTO staro železo? Ostruga. Ostruga, oseloto. A svi te sela? A ljudi da... A ljudi da se zemlja džubrinata. Čekaj, čekaj, još jedno ška, uboj. Ajde, razmisli malce, što da kažeš i čekaj. Bo se kaže bo od struga i od sela, te se od toga očistimo džubre. Super. Što je mene baš? Ovo je nezid. Znaj, znaj. Čekaši te. To znaj, bo znaj to kaj gizme. Ma ne beri to zapravo. Ako da ne beri šavarske imađe. Ako da ne beri? Kako ne beram ja zmare. Nas raboten čeka. Od kada sve go sobirate ova staro želez? Po struga, po selo, po site gradove, prijatelji. Svi te sela. O ljudi do džubrina si se me džubrina ta. Da li je isplatljivo ova robota? Platino je. Koliko da se ga ima sobrano staro želje? Malko poće. Sredesa. Koliko to poće? 10 tona. Da li ljudjeto vi pravat problemi pri sobiranju to na železo to ili se zadovoljni što im ga čistite džubreta? A džubreta si sime, ti je davet samite. Da li im naplajkate ili pa? Ne. Ivo sad, Ivo. Ajde, ti je.